Dobar dan, to jest dobro jutro. Dragan Kaluđerović, Herceg Novi Igalo. Sad je 6 sati ujutru, 31. mart. Naravno pričamo o kvalitetu vazduha. Zašto o kvalitetu vazduha? Počinjemo sa Johns Hopkins University. Zato što sam krajem 2018. godine pohađao jednu specijalizaciju, recimo, koja je trajala nekoliko meseci, koja se ticala upravljanja vazdušnim resursima, i želim da vam kažem da ću u sledeći video malo da posvetim Johns Hopkins University-u. Studije su bile specijalizacija krajem 2018. godine i bile su online. Znači, ja sam ih pratio iz Beograda. Nažalost, morao sam da prekinem i ono što je dobra stvar, što sam primljen ponovo nazad na Johns Hopkins University. Nadam se da ću uskoro i konkretno početi sa daljim usavršavanjem. Tako da, eto, čisto da vam kažem gde sam ja naučio o ovim upravljanju vazdušnim resursima i kvalitetom vazduha. Ono što je zanimljivo, to je bilo krajem 2018. godine. Sad vam je jasno da je sve online, tako da mislim da će mnogi od vas da će mnogima od vas biti zanimljivo da pogledate kako se studira na Johns Hopkins University. Nije bitno da li ste undergraduated, graduated, PhD, master i tako dalje. I ovo je, znači, uvod, ovo je Johns Hopkins University stranica. Nadam se da počinjem ponovo, pa vidjet ćemo kad je sledeći semestar. Ono što želim takođe da naglasim, veliki pozdrav za moju buduću suprugu Mariju Mirković. Pa ajmo da krenemo sa web kamerama u Beogradu. Ok, samo da vidimo da li se ovo snima se, u redu. Znači, ovo su online kamere, web kamere u Beogradu. Da, ono što će biti zanimljivo danas, to je jutros, uvodimo totalno novo zagađenje, nije totalno novo, nego nešto što apsolutno ne postoji u domaćoj štampi, medijima, i čiji uticaj osećaju, nažalost, opet najosetljivije grupe, a to su deca. U pitanju je ozon. Ozon je nešto što mi svi znamo kao ozonsku rupu i tako dalje, ali ozon je veoma opasan za vaša pluća i to ću vam sada pokazati. Ajmo da imamo prvo Slaviju kako izgleda. Pa, poprilično čisto, ja ne znam, verovatno su ovo policijske kamere u realnom vremenu, meni izgleda, pošto je sad 6 ujutru, ja sam u Herceg Novom Igalu. Izgleda poprilično čisto. Dobro, ajmo da vidimo Bulevar Milutina Milankovića. Ok, malo mutno, ali pa i ovde izgleda ovako na prvi pogled poprilično čisto. Ajmo da vidimo autoput, Sava centar. Boga mi, ovde već nešto lošije izgleda. Da li je sad to pitanje kamere ili ugla snimanja ili tako dalje, ali očigledno je da je jako loše. Inače, ovo je deo Novog Beograda gde sam ja odrastao. Ajmo sada na Blitz online. Znači, zagađenje vazduha 139. Ajmo da vidimo Novi Beograd. Novi Beograd je, boga mi, bio 159. Šta je to 159? To ćemo da vidimo. Znači, ažurirano u 4 sata ujutru. Sad je 6, znači. Ajmo na kvalitet vazduha u Beogradu. Pa idemo
na Control, sa mouse scrollom uveličavamo. Ajmo da vidimo ovde. Znači, stanica omladinskih brigada. Ajde za početak da isključimo N2, SO2, osvežimo. I ovo je, znači, situacija danas u 4 sata ujutru. Znači, od 4 sata ujutru u omladinskih brigada PM2,5 mikrograma po metru kubnom je bilo 58,86, što je znatno iznad dozvoljenog NACS. Ok, to sam već pričao, NACS je National Ambient Air Quality Standard in US, u Sjedinjenim Američkim Državama. Ali ono što je zanimljivo, ovo O3 ozon je 18. Ajmo sad da se vratimo kakva je situacija bila prethodnog dana u, znači, čekajte da vidimo, 3 sata popodne. Ozon je bio 85 mikrograma po metru kubnom, a PM2,5 je bio 15,6. E sad, s aspekta PM2,5 mi smo imali čist vazduh. Međutim, sa aspekta ozona mi smo imali zagađen vazduh. Ajmo mi lagano na ozon stranicu, ali prvo da vidimo kako sam ja došao do ove ozon stranice. Mislim da ima jedno slovo A viška. Ok, NACS, National Ambient Air Quality Standard. Još jednom sledeći prilog će biti o John Hopkins University, ipak da se ne ponavljam, apsolutno je jasno da je Beograd jedan od najzagađenijih gradova na svetu, da mediji, vlada, apsolutno ne pominje se to, ili se pominje u toliko minornom aspektu, da je to jezivo, tako da ću sledeći ipak malo da okrenem gde možete da se usavršite, a to je John Hopkins University, tamo gde sam ja započeo, nisam završio, ali nastavljam ponovo primljen, tako da eto, ajmo malo ovako, NACS tables, criteria air pollutants. Sad da ne ulazim u detalje, ajmo mi ozon. Znači, ozon je osrednjen na 8 sati i 70 mikrograma po metru kubnom. Znači, ozon je jedan od zagađivača. Kao što sam vam to pokazao, ozon je bio 85,4 juče, a juče je bilo 30. mart. Znači, juče, iako je sve bilo čisto, znači, PM vi vidite da je zagađeno, to sam vam pokazao, a ozon je nešto što je nevidljivo i što vam bukvalno pluća, recimo da vam oštećuje pluća. Ok, ajmo na ozon. Ozon Pollution Home. Sad dolazimo do nekih ovako poprilično loših stvari. Ja vam savjetujem da ispitate ovu stranicu EPA, Environmental Protection Agency. Ajmo da pogledam What are harmful effects of ozone. Tako da, ajde sad ne bih išao dalje. Ono što je bitno je da je i dalje zagađeno ekstremno, a ono što je sada novo, još jedno, juče u 3 sata 30. na zvaničnoj stanici Beograda omladinskih brigada ozon je bio 85, što je iznad dozvoljenog, a PM je bio samo 15. Sad šta se dešava? Jutros u 4 ozon lagano opada, evo ga,
znači 82, 73, 22, 20, ali PM raste. Znači, nažalost, zagađenje je tu, svima je jasno, ozon se apsolutno nigde ne pominje, a ja ću se javiti malo kasnije, kupit ću danas štampu standardnu, ovde u Herceg Novom u Igalu, pa ću da snimim jedan kratak video da pogledate da li uopšte se o ovome piše. Još jednom da pozdravim buduću suprugu Mariju Mirković i vidimo se uskoro sa plaže u Igalu. Hvala.